gdje li si se do sad skrivala? Znam, negdje si uživala. Kad god došla, dobro došla mi, jer jedno za drugo mi smo stvoreni. Ja odavno nikog ne ljubim i spreman sam sve da izgubim. Kad god došla, dobro došla mi, jer jedno za drugo mi smo stvoreni. Posjeti me što to mi je. Možemo da čujemo sada i, teo sam reći, Mladence, i Mionu i Luku. Miona, ti cvetaš prosto od kako je Luka tu. Jo, Milena, ja ne znam, iskreno nisam znala da ovo ovako izgleda. Uopšte nisam imala predstavu. Ja vidim, meni svaki dan pričaju za drugari, lep ste par, šta se desilo. Ja nisam imala predstavu da ovako izgleda. Jeste preslatko. Hvala, jesmo mnogo lepar. Mnogo ste lepar, mnogo. Jesmo, slažem se. Baš i pristajte. A se ovo pustili zato što mi ne pričamo danas ceo dan malo da se tu svire strasti ili čemu se radi. Šta se desilo? Pa ne znam, iskreno ti kažem, Milane, ja sam bila malo bezobrazna prethodnih dana. Dobro, bila voliš sam, ti. Volim malo, ali malo sam preterala i bila sam malo drska prema njemu. On to iskreno nije zaslužio, ali eto, nešto, ne znam šta mi se desilo. I eto, naravno, dečko se sklonio. I šta da kažem? Naljutio se na mene. Ovaj, Luka, da čujemo i tebe. Ovaj, prelep klip, iskreno, ovaj, baš su mi proradile ovaj, emocije, ovaj, iskreno. Ovaj, tako da, i lepa pesma, tako da se baš lepo sve... Ovaj... Zbog pjesme smuo. Zbog pjesme ili zbog Mione? Molim? Ili zbog pesme ti proradilo ili zbog Mione? Zbog Mione, ovaj, baš je lep prilog bio, tako da ovaj prija mi Miona ovaj, i ovaj, u blizini, tako da mogu samo reći ovaj, sve pozitivno. Jelene, u WC pošlo, nije joj prijatno. Reci mi, Luka, jel planiraš da preduzmeš neki korak, nešto, čoveče? Pa evo, upravo je Miona ovaj, rekla... ovaj. Njeno stajali, njeno ponašanje zadnjih dana, tako da sam se danas ja malo ovaj, postranio. Distancirao. Da, distancu, ali ovaj, poduzet ću ja korak, tako da, bez brige. Hvala. Divno. Divno, ja volim moje ljubavne klipove. Hajde da vidimo sljedeći klip, poznat sam po tome. Ti ne znaš šta se desilo uopšte, što sam se ja tako ponašao?